samo nek igra se. Basket na ulice, samo nek igra se. Da me očekuje, na crtu stavljam sve. Basket na ulice, samo nek igra se. Igram za tim, srcem svim, na terenu džin. Basket na ulice, samo nek igra se. Teren dobro znam, sa mnom dimi se. Za publiku sve. Odlučni smo kada zaigramo, samo gledaj nas. Svaki je as, jedna šansa za sve. Igraj do pobede. Dvadeset 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Moja srećna ogrlica. Kopča se pokvarila. Bez brige. Ne treba ti je Majlija da bi bila dobar igrač. Daj je meni. Stavit ću je ovde na Ekskvikov oltar ispred statue. Hvala, Carlose. Četrdeset 46, 47, 48, 49, 50. 5 minuta odmora. Idem da probam da popravim ogrlicu. O ne, nestala je. Pok ta pok. Ima još mnogo. Skoro smo stigli. Super. Evo ga! Našla sam sajt Maja. Odlično, imaju i video. Maje su među najboljim timovima na turniru. Specijalitet im je šut Quetzalcoatl, ali nisam našla ništa više o njima. Sem toga da su neporaženi na svom terenu. Jesi li im videla opremu? Prelepo je! Mi smo Maje i raspićemo vas. Ovo je sve? Ništa nismo saznali. Ja sam našao nešto o njima. Igraju posebnu vrstu košarke, sličnu pok-ta-poku. Pokta čemu? Pok-ta-pok, izuzetno popularna igra loptom u drevnom carstvu Maja, pre mnogo vekova. Hoćeš da kažeš da nećemo da igramo pravu košarku? Hoćemo, ali i s drevnim i s modernim stilovima. Za sad ne znam više od toga. Nije ni bitno. Koji god stigli, pobedit ćemo. Moj balon je veći, Leo. Moj nemoj! Odvratno, svuda se razletela. To je žvaka od agave. Agave? To je biljka iz Centralne Amerike. Najčešće se nalazi Stigli smo. I? Gde je košarkaški teren? Ovde su samo ruševine. Zdravo! Zdravo! Carlose, dugo se nismo videli. A nisi mogao onda da dođeš? Košarka je moj život. Drago mi je što te opet vidim, Toni. Postao si sjajan igrač. Da, kao košarkaš bio sam suviše nizak. To je odvratno! Buluk, dođi. Da li je to žvaka od agave? Kako si znala? Izvini, moj pas obožava agavu. Zar ne? Pa, gde je teren? Ovde. I nisi se šalio, Carlose? Nimalo. Nalazite se na zvaničnom turnirskom terenu. Da budem potpuno iskren, Toni, meni ova nova vrsta košarke pok-ta-pok baš i ne prija. Ali šta da se radi? Mladi u ovim krajevima vole običaje, povratak korenima i tako to. Koš je 5 metara iznad zemlje. A i vertikalan je. Trebaju ti merdevine da zakucaš. A jeste li videli koliki je teren?
Ovdje je nemoguće igrati. Naravno da je moguće. Pokazat ćemo vam. Eto, to je i cel. Klizi kroz protivničku odbranu kao zmija. A, to je Tikal. Kralj šuta za 3 poena. Da li ste vidjeli odakle je šutirao? A, to je Pakal. Stub ekipe. Zovemo ga Tvrđava. Ovo je Halak. Nadimak Jaguar. Ima neverovatan skok. Čoveče! Impresivno. Hej, ide u pogrešnom smeru. Samo malo. Daj mu vremena. A to je Keca, kapiten tima i kralj šuta Quetzalcoatl. Čega? Šuta Quetzalcoatl. Šut pernate zmije. Svaka čast, Maje. Doveli ste igru do savršenstva. Biće teško pobediti vas sutra. Biće teško pobediti ih? Poludeo si. Biće nemoguće. Izgledat ćemo smešno. Potpuno smešno. Ej, gledajte! Ex-Quick, obožavana zaštitnice, pomozi nam da pobedimo sutra. I molim te, pomozi mi da nađem ogrlicu ako možeš. O čemu se ovdje radi? Mole se boginji Ex-Quick. To je još jedan trend među mladima. Obraćaju se drevnim majanskim bogovima kad god nešto rade. Meni se to baš sviđa. To je samo sujeverje. Kad dobijemo utakmicu, to je zbog talenta i napornog rada. Ako ne veruješ u sve to, šta će ti onda to na glavi? Ovo? To je samo zbog imidža. Smejat će nam se. A ja kažem da ćemo da pobedimo. I ja! Samo sanjaj. Društvo, ova utakmica je izazov. Izazov pred kojim ćemo da se borimo ili ustuknemo. Šta ste vi izabrali? Prihvatit ćemo izazov, napravit ćemo mleveno meso od Maja. Ili čak pretvorimo u majonez. Hajde, da počnemo sa šutevima za 2 i 3 poena. Ma nemoguće. Ajde, ne odustajte. Ovo nema pojma. Nećemo uspeti. Fizički je nemoguće. Stvarno? Gledajte. Ako mogu ja, možete i vi, to je sigurno. Dosta za danas, high five. Naporno ste vežbali, a treba da čuvate snagu. Na ručak. Misliš da ćeš da dobiješ ovu utakmicu? Znaš li ti ko sam ja? Znaš li ti ko sam ja? Šta to radiš, Leo? Mala nezgoda, Toni. Šut pernate zmije prati Blumfeldovu jednačinu. Ali mislim da je bolje da koristimo Kavaninu teoriju. Gledajte,
Ako bacimo loptu u zid brzinom od 45 km na čas pod uglom od 48 stepeni, trebalo bi da damo košu 14 odbijanja. Šta kažete, drugari? Pa high five, spremni ste da vas naučimo lekciju? Mi ćemo vas da naučimo lekciju. Da, zahvaljujući Kavaninoj teoriji, mi ćemo da... Zahvaljujući kome? Kavaninoj teoriji! To je vrlo široka interpretacija fenomena. Pusti ih, Stella. Nemaju pojma. Upravo si, Rudi, ne smemo da otkrivamo sve tajne. Pre nego što počnemo, Leo nešto ima da vam prizna, Maje. Ja sam, Hajde, Leo, brže malo. Reci već jednom. malo sam oštetio vašu maskotu, boginju Eksvik. Šta? Nesrećan slučaj. Probao sam da je očistim, ali... Ne! Vrati nam statu! Hej, pa nije kod nas. Lažovi! Ukrali ste je da biste nas oslabili! Ponovi to ako smeš! Dosta! Neću da igram bez statue, neću! Odustajem! I ja! I ja! Šta? Šta? Šta je to sa vama? Ne treba nam ta statua da bismo ih pobedili. Formalno, ako odustanu, pobedili smo, zar ne? Ne želim ovako da pobedim. Hoću da ih pobedim u pravoj utakmici. Da, i ja. Treba da nađemo statu i odigramo utakmicu. Da, ali kako? Ja znam kako. Pričaj, slušamo i... Icel, možemo li da pozajmimo tvog psa? Mog psa? Šta će vam on? Za šta vam treba buluk? Pa, da bismo mogli da nađemo statu. Prekrivena je žvakom od agave. A pošto je on obožava, treba samo... da pomiriše moju žvaku. I odvešće nas direktno do lopova, kao u filmovima. Hajde, idemo, buluk. Pomiriši. Ajde, vodi nas do statue. Hajde, mališa. Našao je miris. Idemo za njim. Idete? Naravno da ne! On ide ka hramu. Pa? Na smrt su preplašeni. Tamo niko ne ide, donosi lošu sreću. Mnogo je zlih duhova! A ako ih uznemirimo, proganjat će nas do kraja života. Budalaštine. Pa onda, idemo li? Ja idem. Čekaj, Ne čini to, Icel! Svima ćete da nam donesete lošu sreću! ne mogu da ostavim buluka samog sa njima. U redu, idemo. Obožavam ruševine. Uvek ima nešto da se nauči. Rudi, Mija, dođite ovamo. Treba nekako da probamo da ih raspoložimo. Sklanjajte se, zli duhovi, dolazimo! Prekini, Mike! Odvratno! Wow, ovo je neverovatno. Vidi ovo, tarantula. Mrzim paukove! Čekaj, Leo, da slikam ovo. Šta je to s tobom? Kad malo bolje razmislim, da se vratimo. Nije valjda da se plašiš? Ko? Ja? Šališ se. Wow, neverovatno, kakva prelepa zmija. Da li znate zašto su košarkaši loši đaci? Tony Parker.
sprdajte, pomerit ću ovo. Stella, Mike, Leo, dobro ste? Da, dobro smo, ali smo se zaglavili. Zašto su košarkaši loši đaci? Jer ne mogu bez zakucavanja. Idite i recite Toniju, pokušavamo da nađemo izlaz odavde. U redu. Kako je ovde strašno! Pas je nešto namirisao. To nije izlaz, našao je statu. I celinu ogrlicu. Ej, gledajte! Neverovatno! Ovo su kombinacije za pok-ta-pok. Čekaj malo. Izgleda da pokazuju nekakav mehanizam za izlaz. Ej, momci, hoćete da probamo? Da, Stella, mislim da smo spremni. U redu, na posao. Znaš zašto košarkaše ne puštaju blizu kaveza s majmunima? Zato što im stalno udaraju banane. Toni, ostali su zarobljeni u hramu, brzo! Šta? Bogovi su nezadovoljni. Uznemirili smo duhove. Bez panike, sve je u redu. A uspeli smo i da nađemo statu. Buluk ju je uzeo zbog žvake sa ukusom agave. Zakupao ju je u hramu, ima skrovište, a on je uzeo i celinu ogrlicu. Svaka čast, ali sledeći put budite manje avanturisti, može? Izvinite, high five. Pogrešno smo vas optužili. Zaboravite, izvinjenje prihvaćeno. Pa, hoće li biti utakmice? Toni, znam kako da pobedimo. Sve imamo ovde. Hej, izgleda da su naučili da igraju. Piramida!
Time out! Dobili ste na samopouzdanju, ali imamo jedan problem. Gubimo. Tako je. Treba da nađemo način da neutrališemo Halaka, čoveka žabu. Treba da isprobamo onaj potez koji sam fotografisala. Ne znam. Opasno je. Bez brige, Toni, pazit ćemo se. Bravo! To je stara pok-ta-pok tehnika. Nisi znao to? High five vode 2 poena. Manje od 15 sekundi do kraja. Pazite, još jedan šut pernate zmije. To nerešeno! Maje, imamo iznenađenje za vas. Kao novo i zalepljeno super lepko, ali videli ste da vam i ne treba. O, hvala, Stella. Sigurno si u pravu, ali ipak bismo voljeli da je zadržimo. Ili ne.